ponovo piletina, ali na drugačiji način. Siguran sam da će vam se ovaj način dopasti mnogo. U dve reči, ukusno i sočno. Za početak potrebno je pripremiti 850 g piletine, ali bit će vam potrebna mlevena piletina. Stavite mlevenu piletinu u jednu malo veću posudu. Uzet ćemo dve srednje glavice crnog luka i sitno ćemo ih naseckati. Otprilike nekih 250 g crnog luka. Dodajemo ga u posudu sa mlevenim mesom. Sada ćemo sitno iseckati jednu crvenu papriku. Ako vam je lakše, možete namirnice iseckati i u blenderu. Sipamo i crvenu papriku u posudu sa mesom i lukom. Očistit ćemo i naseckati nekih 4-5 češnjeva belog luka i stavit ćemo u posudu sa namirnicama. Zamolit ću vas da zapratite kanal Dobri recepti ako to još niste uradili i da podelite recept sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. To će mi mnogo značiti kao pomoć da ovaj kanal dođe do što više ljudi koji vole da pripremaju hranu. Hvala vam puno. Sada ćemo dodati kašičicu sušenog peršuna iz kesice ili ako seckate sveži peršun, otprilike neki 20 g svežeg. Na red su došli prezle. Odmerite nekih 25 do 30 g hlebnih prezli i sipajte u posudu. Na kraju sipam i začin. Jednu kašiku aleve paprike, slatke. Onda sipamo kašičicu majčine dušice, kašičicu mlevenog bibera i dve kašičice soli. Ako volite ljuto, onda možete dodati malo ljute čili papričice, ali ja ovog puta neću stavljati ništa ljuto. Sada lepo rukom sve zamešajte, da se namirnice dobro izmešaju. Nemojte žuriti s ovim korakom, neka sve bude dobro izmešano. Kada ste sve dobro umiksali, ostavite smeso da odstoji u frižideru nekih pola sata. Smesa je odmorila i krećemo dalje. Uzmite jedan drveni štapić, ili ako nemate štapić, možete iskoristiti drugi kraj drvene kašike za kuvanje. Nakvasite vodom, nakvasite i ruku malo, lakše će biti da stavljate meso. Uzimajte smese otprilike u količini za jedan ćevap ili nešto malo manje. Možete vidjeti koliko ja uzimam na snimku. Pravite male ćevapčiće oko štapića i onda ih skidajte na papir za pečenje koji ste stavili na neku tacnu ili u pleh. I kada ste ih sve pripremili, idemo na poslednji korak. E sad, ove pileće ćevape ili čuftice, kako god, možete peći na roštilju, možete u tiganju na ulju, a ja ću ih ispeći u rerni. Možda su najlepše ako bi se pekli na roštilju. Poređite ih na papir za pečenje koji ste stavili u jedan pleh i pecite ih na 200 stepeni nekih 50 do 60 minuta. Uglavnom pratite, dok lepo ne porumene sa svih strana. Možete ih jednom na pola pečenja viljuškom obrnuti. Pripremite neki sos, krompir ili neki drugi prilog i uživajte ovim ukusnim pilećim ćevapima. Ja vam ne mogu rečima opisati koliko je ovo dobro i ukusno. Probajte pa javite u komentaru da li vam se dopada. Nadam se da će vam se dopasti recept i da neće biti problem da recept dobije jedan like od vas. Hvala svakako i pozdrav do narednog recepta.